Je li moguće da je narod ovoliko nisko pao, pa da je ovaj način zarađuje novac? Za drugarka Ana Ćurčić preko noći postala je jedna od najkomentarisnijih učesnika šeste sezone reality show programa Zadruga. Broj pratilaca na njenom zvaničnom Instagram nalogu se uvećao za nekoliko desetina hiljada, a slično se dogodilo i na TikToku. Na drugom nalogu se pojavio i video zapis sa pozivom da se otpočne sa prikupljanjem novca za žene koje su poput Ane bile žrtve nasilja, što su mnogi pratioci podržali pozamašnim donacijama. Međutim, ispostavilo se da je reč o lažnom nalogu koji je neko napravio, ne bi li ovom prevarom prikupio novac za sebe. O tome je pratioci obavestila njena kuma Milena Kačavenda, koja je pozvala ljude da prijave ovaj nalog, ali da ne daju novac prevarantima. Je li moguće da je narod ovoliko nisko pao da na ovaj način zarađuje novac? Sramota. Svašta sam čula, ali da neko zloupotrebljava humanitarnu akciju za ovo. Bljak, nizali su se komentari bez konca i kraja.